Dugo godina sam proveo ovde. Jasno je da je ova utakmica za mene bila specijalna. Čak sam se trudio da zadržim emocije, da kontrolišem, ali ne verujem da bi iko živ i ko se bavio sportom uspeo da pored onakvog navijanja Komita ostane čvrst. I stvarno su poradili iz mene emocije i ovo što ja doživljavam i što sam doživio u Skoplju, ja ne znam da li neki sportista, neki trener igde na svetu može da doživi. Stvarno sam počastvovan, zahvalan sam Vardaru, Komitima i cijeloj Makedoniji za moju prošlost i za ono što sam sve lijepo doživio ovdje u Makedoniji. Taj prvi aplauz i to skandiranje Vujo majstore biti u prvih 10-15 sekundi, ja nisam očekivao da to traje 10-15 minuta. Da čovjek ne povjeruje, ja sam, moji pomoćnici, ljudi koji su tu, prijatelji, svi su zatečeni time što su mi priredili ne samo Komiti, nego mislim da je kompletna dvorana učestvovala u svemu tome i ja sam već u prethodnoj izjavi rekao da sam ponosan na ono što sam uradio u Vardaru i ponosan da imam možda najviše prijatelja u Makedoniji, znači to je nekoliko hiljada tih navijača. Molim? Moja vreme je ovdje završeno, a istorija će pokazati, odnosno budućnost, šta će se dešavati.